Filip car raskida sa Dalilom. Ona završila u suzama zbog ovoga. Dalila Dragojević i Filip car se nikako ne smiruju. Nakon jučerašnje svađe koja je trajala neverovatnih 12 sati, njih dvoje su nastavili da prave cirkus i tokom emisije pitanja novinara, ali i rano jutros kada su svi krenuli na spavanje. Jel bolje da sada stanemo ili da nastavimo? Ajde da stanemo sada ili da idemo dalje. Ima li kod tebe stajanje ili da idemo do kraja? Rekao je car. Nisam ti rekla težu reč od marš. Ja ne mogu da se oporavim i ti opet. Stani druže, rekla je Dalila. Jel idem sa tobom svuda? Ja ne znam šta. Šta je tebi dokaz u životu? Ja ne znam. Nemam živaca, rekao je Filip car. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.